Nalazimo se u ulici Vojvode Mišića. Ovde javno preduzeće Vodovod izvodi radove na zameni mreže. Mi smo krenuli od semafora u centru grada i naš posao će biti da kompletnu vodovodnu mrežu zamenimo sve do skretanja za vodovod. To je negde oko 600 metara glavne mreže, još 300 metara priključnih vodova, znači negde preko 900 metara ćemo imati potporu na ovu mrežu. Ovde je dosta bio azbest koji ćemo naravno zameniti. I vrednost ove investicije je negde oko 8 miliona dinara. Ja se nadam da ćemo za 7 do 8 dana ovaj posao završiti i da će posle toga izvođači radova na uređenju ove ulice nastaviti svojim poslom i svojim tempom, tako da će ovaj deo dobiti, nadam se, potpuno izgleda, da će to sve biti mnogo bolje.